Više od stotinak entuzijasta, rekreativaca i ljubitelja biciklizma učestvovalo je na prvoj biciklijadi Organizacije Sportskog saveza opštine Ćuprija. Veseli karavan biciklista, bez obzira na starosnu dob i pol, na svojim dvotočkašima, od onih proizvedenih u minulom veku pa do najnovih i najskupljih, najpred su se zaputili ćuprijskim ulicama, a zatim u organizovanoj koloni krenuli put Dobričeva i manastira Ravanica. Uz put, veselu družinu, sugrađani su pozdravljali, a biciklisti su svojim osmesima uzvraćali istom merom. Bez ikakvih incidenata ili neke neželjene situacije, u pratnji radnika ćuprijske policije, koje svakako treba pohvaliti ovom prilikom, učesnici biciklijade stigli su nadomak manastira Ravanica, svog cilja, gde ih je očekivalo okrepljenje i nagrada za njihov trud. Prijatno druženje, manifestaciju i njene rezultate pohvaljuje Vladimir Vasiljević, predsednik Sportskog saveza opštine Ćuprija. Probali smo da, pored raznih ovih sportskih dešanja koje smo već imali, da uradimo i nešto ovako. Primetno je da ugradimo veliki broj stvarno ljubitelja vožnje biciklom, pre svega, i bicikala uopšte. I došli smo na tu ideju da to sprovedemo u delo. To smo najavljivali već dugačko i na kraju se to i obistinilo. Ja sam vrlo zadovoljan, veliki broj se stvarno odazvao, bilo je sigurno preko stotinak vozača bicikli, imali smo jednu lepu rutu, lepo smo se družili i ono što je najbitnije, nadam se da smo poslali poruku da je vožnja biciklom vrlo zdrava, pre svega, da razvija taj sportski duh, da razvija to neko druženje i odvaja, vrlo bitno odvaja od kompjutera, od televizora i na taj način možemo svašta nešto i da vidimo. Evo, išli smo od Ćuprije do kroz Dobričevo, preko Senja, do manastira, lepe slike, lepe druženje, mnogo osmeha, malo znoja i večera ćemo svi spavati onako najlepše moguće. Lepo je sve to nekako bilo i svaku neku manifestaciju koju pokušavamo da sprovedemo, uvek imamo taj neki mali strah da li će to da bude, kako će se to primiti kod građana i tako dalje. Možda od svih ovih manifestacija koje smo radili ovog leta, ovo je najbolje ispala. I ako od nekih manifestacija biramo šta ćemo raditi sledeće godine, biciklijada će sigurno biti u kalendaru za sledeće sportsko leto. I sami akteri, pomalo zadihani, ali zadovoljni celim događajem, pohvalili su jedan ovakav vid druženja i bavljanja sportom u saradnji sa prirodom. Šta za vas znači ovako jedna manifestacija? Zdrav život, rekreacija, druženje. Novo je ovakav put, danas niste pošli sami? Da, nisam, sa mojim Dunjicom. Ti si jedan od najmlađih učesnika, kako ti se sviđa ovakva manifestacija? Odlično. Šta ti se najviše sviđa ovde? Pa, na strku. Druženje? Da. Svi veseli, kod tebe lepo raspoloži, su umorio? Da. A tata? Pa malo. I šta misliš, ko je brži, ti ili tata? Ja. Po čemu? U vožnji. U vožnji, imaš lepši osmeh, jel da? Da. Želim ti srećan put. Hvala. Marko, ti si jedan od najmlađih učesnika, zapravo najmlađi učesnik današnje biciklijade. Da. Šta to znači? Vidim, imaš tu majicu na kojoj piše da si najmlađi. Pa znači da ja najbolje vozim od svih biciklu. Misliš od najmlađih ili uopšte? Uopšte. A tata? Tata, on ne zna da vozi. On zna malo. A ti si ipak pustio da stane pored tebe? Da. I tata zadovoljno što ti dobio majicu? Jeste, sigurno. A jesi ti zadovoljno što tata nije dobio majicu? Jesam. Na kraju prve biciklijade organizovana je kratka improvizovana trka na kojoj nije bio bitan plasman, ali jeste učešće. Ipak, najboljima među jednakima dodeljene su majice sa logom Ćuprijskog sportskog saveza kao i najmlađem učesniku ovogodišnje biciklijade.